Šta želi moj omiljeni unuk? Pomfrit. Odlično, spremit ću najukusniji krompir za tebe. Prvo moram sipati ulje u tiganj, a sada iseći krompir i dobro ga ispržiti. Bako, to ne liči na pomfrit. Pa, dobro. To znači da ću ja pobediti u ovoj rundi. Prvo ću očistiti krompir. Jau, nožem je baš teško raditi to. Uzet ću specijalni uređaj za to. Sad je dobro. Jau. Eto kako treba čistiti krompir. 1, 2 i to je to. I zapravo pomfrit se ne prži u tiganju. Postoje friteze za to. Stavljam krompir i pržim ga u ulju. Jao, pogledajte ovu zlatnu koricu. Super! Jao, gdje je moj krompir? Jesam li sve očistila? Šta da radim? Ne brini, dušo. I naravno, treba mi sos. Kečap nije za mene, ja sam kuvar. A svi najbolji kuvari na svijetu sami prave sos od paradajza. To je umetničko delo. Savršen pomfrit. Jao, svi su već ispržili krompir, a ja imam samo ovaj kore. Šta da radim? Znam. Što bih se mučila kad mogu samo poručiti pomfrit? Evo ga. Domaći krompir. Pomfrit od kuvara. Oho, kako je sve lepo. Osim ovoga. A ovaj pomfrit izgleda baš lepo. Probat ću. Joj, kako ljuto. Ne volim ljuto. A šta imam ovdje? Ukusno. Ovaj pomfrit mi se sviđa. Da, pobedila sam. Tako je. Dakle, šta spremam ovaj put? Želim kajganu. Lako. Svako jelo mora biti pripremljeno s ljubavlju. Zato će moja kajgana biti u obliku srca. Potrebno je ispržiti višlo, a zatim razbiti jaja. O da, ispalo je divno. Što je veća vatra, brže će se ispržiti, zar ne? Uključujem na najjaču, a sada jaje. Jo, ljuska je pala. Nadam se da je niko neće primetiti. Tako će biti još ukusnije. Jo, ne, ipak se ljuska vidi. Moram nešto da smislim. Promešat ću. Jao, draga, očigledno si nešto pogrešila. Onda ću dodati mleko. Da, sad se sigurno ništa ne vidi. Gledajte i učite. Tako rade pravi kuvari. Tigan nije potreban. Treba će mi toster. I seći ću luk i beli luk. Onda ide avokado. Pomešat ću sve zajedno. Odlično. A sad ću koristiti blender. Ispalo je odlično. Sad ovo treba namazati na tost. Ovako. A sada idu jaja. Jedno će biti sasvim dovoljno. Razbijam ga u činiju. I stavljam činiju u šerpu sa vrelom vodom. Eto kakvo jaje sam napravila. Ostalo je samo lepo servirati jelo. Nevjerovatno. Završni dodir. Odlično. Wow, ispalo je stvarno cool. Ja moram da serviram jelo. Treba mi kečap i sen. Dušo, jesi li sigurna? Gotovo? Da vidimo. Ovo ne izgleda dobro. Wow, crce. Bako, ova kajgana je sigurno tvoja. Viljuška mi ne treba. Želim da jedem rukama. Prelepo.
A šta je ovdje? Izgleda zanimljivo. A ukus? Nešto čudno. Očigledno da je pobedila baka. Joj, unuče, tako mi je drago. Šta ćemo ovog puta spremati? Picu. Pizza? To je komplikovano. Nemam pojma kako se sprema. Verovatno treba umestiti testo. Neće. Zašto? Fuj. Zašto je tako lepljivo? Ajoj, imam ideju. Uzmi moje testo, dušo. Hvala, bako, ali šta ćeš ti da radiš? Ne brini o tome. Napravit ću novo testo. To nije teško. Samo treba pomešati nekoliko sastojaka. A testo ću staviti u vruć tiganj. Ispašće divna osnova za picu. Onda ću sipati kečap i dodati zdravo povrće. I malo sira. Eto, ostaje samo da sačekamo. Ajoj, ko tako sprema picu? Za testo je potrebno posebno kukuruzno brašno. To znaju samo profesionalci poput mene. Mesim testo, a sad treba formirati osnovu. Zato moram pustiti da malo leti. Ovako. O, hoću ja tako. Hajde, leti. Ups, palo je, sad je prljavo. Kako to popraviti? Znam, samo ću sakriti prljavštinu. Malo kečapa. Malo maslina. Paprike. Kobasica. I još ću to sve da savijem. Ovako. Kakav užas, bolje da to nisam vidjela. Povrće nije potrebno. Samo paradajz pasta, kobasica i sir. Ništa suvišno. A sad ću staviti picu u mikrotalasnu. Neka se peče. Biće neverovatno ukusna. Mikrotalasna? Ne. Toster će biti dovoljan. Samo da uguram to nekako. Joj, nije spalo baš tako kako sam planirala. A kod mene sve odlično. Međutim, nije moglo da ispadne drugačije. Evo moje pice. Evo moje. I moje remek delo. Probat ću. Mislim da je neko hteo da me otruje. To je užasno. A ovo izgleda dobro. Probat ću. Ukus je također dobar. Wow, ova pizza je savršena. I najukusnija. Pa ko je još mogao da pobedi osim mene? Hajde. Želim američke palačinke. Ja sam majstor za to. Lako. Pojačat ću vatru. Odlično. Sad pažljivo sipam testo. Veoma je važno na vrijeme okrenuti. Ne razumijem zašto pravite mnogo malih palačinjaka kad se može napraviti jedna velika. U stvari, obična palačinka je baš dosadna. Dodat ću gumene bombone. Da, to je super. O, bombone su se istopile. Otkud to? Ok, napravit ću još jednu palačinku. Ova će biti s M&M'som. I još jedna sa šarenim konfetama. A ja ću preliti palačinke javorovim sirupom. Dobri su, ali moje neće biti ništa gore. Znam, ako dodam Nutellu u testo, testo će postati čokoladno. Glavna stvar je dobro pomešati. Stavit ću parče čokolade u centar. Odlično. Čokolada se istopila. Sad mogu da okrenem. I za ukras bobice. I to sve ću preliti sirupom od jagoda. Odlično. Svaka mi čast. Gotovo. Ispečeno s ljubavlju. Najbolji palačinci na svijetu. Moje će ti se više svidjeti.
To ćemo sada saznati. Fuj, ružno. A šta je kod bake? Ukusno. A šta je kuvar spremio? Divno. Ali baka je ipak pobedila. Uberimo to. Kakve lepe torte. Spremna sam da odaberem ukras za svoju. Wow, gumene crve. Super. Mila, vidi koliko ih ima. Kad je tvoj red da okreneš krug. Mislim da će dobiti nešto ružno. Znala sam. Pravi crvi. Odvratno. Uj, kako su strašni. Ne mogu to staviti na svoju tortu. Nema šta da se radi. Telo ili ne, moraš. Zatvorit ću oči da ne vidim ovo. Mamice, kreću se. To je tako užasno. Zašto tako malo? Treba staviti još. Nisam mislila da si tako žestoka, Kate. Mislila sam da si moja prijateljica. Znam da to nije baš prijatno, ali ja nisam kriva za to. Takva su pravila. Ne želim to stavljati u usta. Crve će se pomerati. To sigurno neću preživjeti. Odvratno. Treba odmah da pojedem tortu bez svega. Uj, svejedno je gadno. Torta je upila ukus crva. O ne, izgleda da mi nešto puzi po licu. Ne. Opet crvi. Kako su mi dosadili? Čak i u kosu su ušli. Kada će se sve ovo završiti? Možeš li da paziš? Jedan crv je upravo proleteo pored mog nosa. Dobro što si sve pojela i ostali su samo moje gumene crve. To je najbolji ukras. Sigurna sam da će ne samo ukrasiti moju tortu, već i učiniti je ukusniju. Vidi kako je divna. Izgleda zaista nevjerovatno. A kako je ukusno, nemaš pojma. Spremna sam da pojedem celu tortu odjednom. Ovo je ekstra kombinacija. Kate, mogla bi da me častiš? Daj mi bar jedno pače. Molim te. Šta to pričaš? Nemoj se ni nadati. Nisam očekivala drugi odgovor. Nema veze. Naučit ću te ja pameti. Je li to napad? Branit ću svoju tortu. Vidjet ćemo ko će biti jači. Brani se. Ti se brani. Umem da napadam. Kakav udarac. Dobra si. Za tortu sam spremna da uradim sve. Jao, izgubila sam. Neću moći da probam tortu. Sjetit ću ti se toga. Smislila sam novi plan. Šta tu radiš, Mila? Sad je sva torta sigurno tvoja. Odlično. Prljava si. Ponovo sam spremna da prvo okrenem krug. Jao, oduvat će me. Kakav jak vetar. O ne, nema šanse. To su čili papričice. Konačno si dobila nešto gadno. Da vidim kako ćeš se snaći. Sigurna sam da je ovaj put sreće na mojoj strani. Dobila si gumene oči? To nije fair. Zašto? Sve je fair. Tako je odlučila sudbina. Pogledaj kako lepo moje oči izgledaju na tortici. O Bože, to je najbolja kombinacija ukusa. Pamtit ću ovu tortu za uvek. Hoću i ja da je probam. Što još? Ti me nisi častila, neću ni ja. Luda si, za malo me nisi povredila. Ali sad sigurno nećeš prilaziti moje torti. Šta će mi ova viljuška? Ješću rukama, tako je ukusnije. Tako mogu staviti više u usta. Mogu zamisliti kako je to ukusno. Blago tebi. Upravo si, ali postoji jedan minus. Torta se prebrzo završila. Ostalo je samo gumeno oko. A šta ako ga bacim i uhvatim ustima? O ne, promašila sam. Ne razumem kako se to dogodilo. Ovo je poklon od sudbine. Ipak sam uspjela da probam žele. A sad jedi svoju tortu sa čili paprikama. Hvala što si me podsjetila. U redu, počet ću od ukrasa. Inače, sviđa mi se kako izgleda. Pogledaj kako se ove boje dobro slažu. Sada ćemo saznati kakav je ukus tvoje torte. Jel te baš interesuje? Izgleda da neću nigde pobeći. Morat ću da je probam. Već osjećam kako je ljuta. Ne volim čili.
Zašto tako malo? Uzmi nekoliko odjednom. Vidjet ćeš da se to neće dobro završiti. Nije mi te žao. Hajde, jedi do kraja. Gotovo. Nadam se da si sad zadovoljna. Ne, izgleda da će početi požar. Mamice, gorim. Izgleda da sam ipak preterala. Nisam je trebala terati da jede toliko. Drži se, Kate. Poliću te vodom. Kako dobro. Hvala. Stigao je moj red da okrenem krug. Kaktus? Ajoj. Ali, bodljakav je. Kako da ga jedem? Čekajte, ovo je neka greška. Krug se zaustavio na pomfritu. Okej, prevara nije uspela. Tako je, mene ne možeš prevariti. Sad ja okrećem krug. Osjećam da će dobiti nešto ukusno. Žvaka, moj osjećaj me nije izneverio. Ja, koliko različitih ukusa. Mogla si mi dati bar jedan od njih. Ne, želim da probam sve. Mislim da ako kombinujem boje, bit će baš lepo. Bože, kako ukusno miriše. Jedva se suzdržavam. Ispada baš lepo. Volela bih da i ja imam takvu tortu. Nije obavezno koristiti sve žvake za ukras. Jednu mogu pojesti ovako. Upravo si. Vidi, napravila sam srce. Wow, baš slatko. Mislim da će odlično dopuniti celu kompoziciju. To je genijalno. Ti si divan poslastičar. Hvala. Napokon je stigao najvažniji trenutak. Može se probati ono što sam napravila? Ne sumnjam da je ludo ukusno. O da, upravo si 100%. Neće se zaustaviti dok ne pojedem sve. Kate, ali sva si se uprljala. Gde su ti dobri maniri? Priznajem da mi samo zavitiš. Jao, potpuno sam zaboravila da mogu naduvati balon od žvake. Možda je bolje stati. Ovaj balon ne plaši. Prevelik je. Moram da prekinem ovo. Izvini. Šta si uradila? Mila, zbog tebe sam sva u žvaki. Nisi normalna. Ali ti si kriva. Rekla sam ti da se zaustaviš. Joj, kakav bodljikav kaktus. Ne mogu da ga jedem. Smisli nešto, to je tvoj problem. Imam jedan plan. Pokušat ću da ga ostvarim. Mislim da ove makaze neće pomoći. Treba mi nešto manje. Ovi su također preveliki, ali manikirne makaze su taman. Vreme je da ošišam svoj kaktus. Aha. Znači, to ti je bio plan? Genijalno. Hvala. Nadam se da ću moći da pojedem tortu sa kaktusom, a da se ne povredim. Ali zašto tako dugo? Spava mi se već. Hej, probudi se. Šta to radiš? Bolelo me. Hajde brže ukrašavaj svoju tortu i jedi već. Znam, treba narendati kaktus, tako će mi biti lakše da ga koristim kao ukras. Vidi kakav ravan sloj. Odlično sam se snašla. Drago mi je zbog tebe. Vreme je da probaš to. Pa, kaktus je malo gorak, ali sve u svemu nije loše. Odlično. Dosadno. Imam samo jedno želeoko. To nije fair. Jao, izgleda da sam ga probušila. Kako si smotana. Prestani da mi se smiješ. Eto ti. Tako ti treba. Misliš da ti neću vratiti? Kako da ne? Vidjet ćemo da li će ti se dopasti moj prank. Izgleda već zastrašujuće. Ostale uzeti oko. Julia. Šta se desilo, Peter? Je li to tvoje oko? Kakav užas. Jao, šta je to? Wow, kakav tačan pogodak. Zagrtnula sam se. U pomoć, ne mogu da dišem. Moramo je spasiti. Udarit ću je po leđima. Takva zanimljiva predstava, super. Šta će biti dalje? Oko? Odakle je tu? Fuj. Baš smešno. Vreme je da jedem. Unutra je slatko punjenje. Rado bih pojela još 10 očiju. Sad ja. Uzet ću ove i ove i još ove.
Kako ukusno. Želim još. Izvini, ali to je moje. Ogo, zaista vrlo ukusno. O da, oduševljen sam. Hoćeš li nas častiti? Da, molim te. Kasno je, ništa mi nije ostalo. Jo, šta je ovo? O ne, pojavljuju mi se nove oči. Ima nešto u tome. Čili paprika? Moglo je biti i bolje. Tebi se još posrećilo. Pogledaj moju porciju. O, Ethan je dobio još više paprika. Uopšte nemam želju da probam to. Posljedice mogu biti strašne. Izgleda da je sve u redu. Uzalud sam se plašila. Wow, nisam mislila da će joj se svidjeti. Jao, gorim. Nije trebalo jesti toliko. Izgleda kao vruć tiganj. Dobro je što imam vodu. Dosta, Ethane, dosta. Sad ti, Emma. Iako volim crvenu boju, paprika mi se uopšte ne sviđa. Nadam se da nije jako ljuta. U redu, može se jesti. Pokušat ću da uradim to najbrže što mogu. Ne verujem da ćeš uspeti. Skoro sam završila. Šta? Još paprika? Odakle su ovdje? Ethane, sigurna sam da si to ti uradio. Uzmi to. Joj, boli me. Tako ti treba, Ethane. Ups, izgleda da je počelo. Sad će eksplodirati. Moram začepiti uši, nos i usta. Ovo neće pomoći. Imam vatrogasni aparat. Izvoli, Vivian. Hvala, Ethane. Sad je tvoj red. Samo ne to. Nadao sam se da taj trenutak nikad neće doći. Ne pokušavaj da pobegneš. Morat ćeš to da uradiš. Dobro, znam da me nećete ostaviti na miru. Ješću pomalo od svake paprike. Eto ga počinje. Gde sam ja? Ajoj. Wow, izgleda da leti u svemir. Sad ću da ga pogledam. Opa, ovdje je baš cool. Želim da idem još više. Dobro je što mi je ostala još jedna papričica. Super! Gubitnici, imate gomilu limuna, a ja samo jedan. Zašto mi to sve? Takva je sudbina. Hajde, ja ću početi. Kako tvrdo. Ne mogu da zagrizem. Izgleda da ću morati da stavim ceo limun u usta. Ni to neće. Prokletstvo. Gotovo, sad ću ga srediti. Sok mi je prsnuo pravo u oči. Ne vidim ništa. Ethane, nemam vremena da se raspravljam s tim. Moram da pojedem limun. Hajde, sad ti. Zašto ja? Neka bude Emma. Ne planiram da slomim zube. Bolje da uzmem nož. Šta ona radi? Sečem limun. Tako će mi biti udobnije da ga jedem. Eto, uspelo je. Pogledajte kako je lepo. To ću rado probati. Idemo. Joj, kako kiselo. Ali moram da izdržim. Bože, lice mi se iskrivilo. Kad će se to završiti već? Moram da se ubrzam. Jo, još mi se i maskara razmazala. Gotovo, to je bilo posljednje pače. Uzmi salvetu, Emma. Hvala, stvarno mi je potrebna. Uzmi, Ethane. Usput, sad si ti na redu. Znam to. Sad ću srediti svoje limune. Eto vam. Pazi, Ethane. Mač mi više nije potreban. Sad mi treba sokovnik. Treba mi samo sok. Kore su suvišne. Hej, gde su svi? Ups, baš nezgodno. Ethane, pazi, molim te. Oborio si nas. Sve spremno, ostaje samo da sipam u čašu. Izgleda dobro, vreme da probam. Mamice, kako kiselo. Mislim, hteo sam da kažem kako ukusno. Oho, neočekivano. Možemo li i mi da probamo? Naravno, ništa mi nije žao za prijateljice. Poslužite se.
Da, mislim da to uopšte nije lepo. Kiselo. Nije vas bilo teško prevariti. Odmah ste mi poverovali, glupačice. Jel tako? Onda eto Titane. Jao. Samo jedan Kit Kat? Tužno. Moja porcija je veća. Zadovoljna sam. Još niste vidjeli moju porciju. Pogledajte. Ljudi, hoću ja da počnem. Moram brzo skinuti omot. Jedva čekam da probam svoju čokoladicu. Pazi, Vivian. Jao, kakav božanstveni miris. Jedi to brže. Ne brini, treba mi još bukvalno par sekundi. Gotovo, sad Ema. Moram da se pripremim. Stavit ću partiklu i otvorit ću čokolade. Wow, kako je to uradila? Viljuška i nož će mi također trebati. Krećem. Ne mogu da osjećam. Ma nema veze, ješću rukama. Odlično. Tako je mnogo brže i udobnije. Ja, ne mogu da se zaustavim. Treba mi još više čokolade. Da li ste odlučili da mi ukradete čokoladice? Vratite. Nikad više ne dirajte moju hranu. Jel vam jasno? Konačno je stigao moj red. Imam sjajnu ideju. Napravit ću kulu od svojih čokolada. Dobro mi ide. Wow, tako je visoka. Dao sam sve od sebe. Ostalo je još malo. Izvinite, nismo mogli da odolimo. Vuci, hajde. O ne, padam. I kula isto. Dobrodošao nazad. Kako si? Dobro sam. Kad ciga me spasila.